Dolazim u Sarajevo kao moj izbor posle rata, jer sam ja u Parizu od 90. do 90. kraja 96. 97. onda sam nešto bila između Pariza i Sarajeva, ali odlazim u Sarajevo prvo jer mi je u Beogradu oduzet pasoš, jer tamo sam trebala u Francuskoj da dobijem papire, carte de séjour svake godine i to. I onda, pošto sam morala nekakav dokument da bi, nisam tela azil da tražim u Francuskoj, onda na kraju ipak nekako, što mi je bilo sve užasno, otići do te hrvatske ambasade, pošto sam, mislim, i rođena tamo i imala sva prava, tako da sam ja dobila tu putovnicu i domovnicu i sve što je trebalo, ali do 90. do 2000. ja nisam mogla u Beograd. Tu mi je sin i unuk i tako dalje. Dakle, ja sticajem okolnosti, te kraj 96. početak 97. odlazim u Sarajevo posle, kako se rat završio, da vidim ko živ, ko mrtav, da vidim, jer sam tamo u stvari izgubila sam pasoš, to me Kača Ambrozić ocinkarila u policiji, jer sam na godišnjoj skupštini Ajke u Parizu, jer sam ja član francuske Ajke, tamo sam, pa su me primili tamo u Ajku, tražila da se formira ta bosansko-hercegovačka sekcija, jer su svi drugi države imali sekcije. Jedino ovi moji, tih koliko, 5-6, koliko ih je bilo, ostalo, kolega, drugova i tako dalje, nije imalo. Tako da sam onda radila na tome i onda su priznati kao Ajka Bosne i Hercegovine, ali konsekvenca toga je bilo moje gubljenje pasoša. Tad je formiran, posle rata tek, par meseci ranije, Soros centar za savremenu umjetnost. U svim ostalim ovim republikama bivše nam zemlje postoje već Soros centri, ali u Sarajevu zbog rata nije moglo to da se napravi, formira. I sad koga nemaju i počeli mole da ja to uzmem da stavim na noge, taj centar. I na kraju sam ja nešto bila između Pariza i Sarajeva, a u Parizu sam kao freelancer. Ja sam za svu sreću imala svo to vreme posla, jer sam na ovim izložbama istočnoevropskim, pa su me ovi u Buru smatrali za veliku stručnjakinju. Ja sam samo Jugu znala bivšu, nisam znala Ruse i Bugare, naravno, ali treba im, pa sam onda bila im kao jako korisna, tako da sam radila na dosta izložbi tamo u Parizu i to mene su znali ovi kolege koji su sad bili na funkcijama već u Buru, u Art Pressu, Katrin Millet, mislim, sve to dolazilo u centar, jer sve smo generacija. Prema tome, kad sam se ja tamo pojavila, bilo je normalno da nisam bez angažmana i posla. Tako da sam ja tako kao freelancerica
lenserka preživela i sad dolazim u Sarajevo. Sad, meni je bilo jasno u tih nekoliko meseci što sam ja bila između Sarajeva i Pariza da to ne ide, da mislim moraš da odabereš gde ćeš da budeš, jer da digneš jedan centar, mislim, to je ipak treba full time angažman. I onda sam presekla, ja kažem, dobro, dolazim u Sarajevo, gotovo je s Parizom i osjetiš neko olakšanje jer funkcionišeš na svom jeziku. Znaš što, ja sam, tek osjetila kakav mi je teret pao, jer radiš na tom francuskom prema kome sam imala otpor zbog svega ovoga, zbog čega sam ja morala tamo da budem, jel? Jer nisam mogla nazad i uglavnom se primam toga da taj centar vodim, da ga u stvari osnujem. On je osnovan, ali da se od toga napravi nekakvo mesto. Tih prvih par meseci, to je bila na Likovnoj akademiji jedna prostorija, jedan kompjuter, treba saradnike nekakve. To je u svakom od ovih centara bilo 2, 3 istoričara umetnosti s nekom međunarodnom, ajde recimo, praksom ili iskustvom i tako dalje. Međutim, tamo u Sarajevu nemaš apsolutno nikog. I ni istoričara umetnosti, ni ništa, a moraš neki stav, trebaš nekoliko ljudi, da bi se bilo šta radilo. I onda sam ja sedela tamo i samo govorila, Dunja, don't panic, pojavit će se. Znaš, daj malo da vidiš tu sredinu, šta je to i ovo. I počeli da dolaze ovi s akademije, jer je ofis bio na akademiji. Nebojša Šerić, Šoba, ti mladi, oni su studenti bili. I sad mi pričamo i naš hvataš da vidiš u stvari šta njima treba, šta tom gradu treba, šta tu treba raditi, jel? Ja prvog saradnika, to je moj Bure, on je sad u probi i dalje, to mi je prvi saradnik bio. Šta je? Meni je bio trebao neko ko zna engleski dobro i ko zna s kompjuterom, znaš, da se dopisuješ sa centralom u Njujorku i to je bio moj kriterij. Onda mi dovedu tog Bureta koji je kao prevodilac nešto bio u SC-u tamo u Sarajevu i koji je bio rocker, Sikter grupu, još dan danas ima Sikter grupu i zna dobro engleski i naravno svi znaju kompjutere. I svi su oni engleski tamo naučili u vreme opsade. To je neverovatno, nisu oni putovali, ali je tih stranaca puno dolazilo. I to je onda taj mladi svet s njima, pomagao im. I uglavnom, dakle, moj stav je moj Bure, Enes Zlatar, dolaze ovi, ja slušam. Ja kažem, čekaj sad, dok bilo šta, kreneš da radiš, prvo slušaj, da vidiš, da prepoznaš nekakve potrebe ovde, jel? Naravno, shvatim da treba na taj mladi svet računati, jer ovo sve i onako ostalo par starijih, te srednje generacije, ali to nije bilo, naravno, za novi koncept novog centra i tako dalje. Sad, ono što je meni postalo jasno u relativno kratkom vremenu, jer smo već za pola godine napravili tu prvu godišnju izložbu, da ti ljudi hoće na ulicu.
da su oni 3 godine, 4 godine bili u podrumima, da oni neće nikakav fiksni prostor, da oni hoće da osvoje ponovo te ulice, trgove i tako dalje. Dakle, to je koncept Art in Public Space. Ja sam rekla to radimo, jel? I to će biti, dakle, nikakav, jer mi smo tad kao Soros centar imali mogućnost da iznajmimo neki galerijski prostor ili adaptiramo i da imamo svoju galeriju i tako dalje, jer, kažem, rekla sam ništa. Galerija, kad bude bilo kakva potreba za galerijskim prostorom, zavisno naravno od projekata koji se rade, ima umjetnička galerija, ima Collegium Artisticum, pa ćemo iznajmiti prostor, pa ćemo koristiti, ali ulica. I tako je krenulo. U stvari, koncept centra je bio Art in Public Space, projekti koji se rade, i to je uglavnom taj mladi svet dolazio s tom vrstom projekata, ideja da se radi u tom otvorenom prostoru, u gradu, i to nije bilo jednostavno jer je trebale su dozvole, naravno, od policije nadalje, ali to je, što izazovnije, to bolje, i trebalo je dati opet šansu tim mladim ljudima da se provere, da vide šta oni mogu, da vidimo kako te njihove ideje funkcionišu i tako dalje. I ono što je meni bilo bitno od samog početka, to je podrška za produkciju. Da to oko čega se dogovorimo da se radi, da to centar finansira. I sad, tu kreće zaista velik rad, individualno sa ovim umetnicima i umetnicama uglavnom, jer one dominiraju u toj prvoj generaciji, jer oko svake ideje s kojom dođu, sve što oni smisle, ti moraš jako dugo da radiš, da sklanjaš ono, jer ti je ovo bitno, jer jasno iz iskustva ti je šta je u stvari bit toga, te nekakve ideje koje hoće da realizuju, ali tu ima još 1000, okićeno je, ne znam čime. Onda sklanjaš, sloj po sloj, pa je ovo važno, pa šta misliš, jel može bez ovoga, jel može bez ovoga, dok ne dođeš do čiste, u stvari, i njima, u tom našem zajedničkom radu raščistiš, dakle, to je bio i pedagoški rad, jer to su bili studenti akademije, bez nekog iskustva izlagačkog i tako dalje, pogotovo to je novi oblik rada, u javnom prostoru i to, i tako je centar, onda mi je bilo jasno, ko što mi je bilo jasno ovde šta treba da se radi, kako treba da se radi, tako mi je bilo jasno u Sarajevu da to nije White Cube, nego da je to otvoreni prostor i da je taj Art in Public Space, kako god, te intervencije u javnom prostoru, da je to. Tu su se onda pojavile prvo Nebojša Šerić Šoba, koja je onda i prekinuo akademiju, mislim, to nije vidio više smisla da on, došao negde do kraja 3. godine da dalje radi, onda je otišao u Amsterdam na Rijks akademiji, tu su ga odmah na postdiplomske primili, tako da on odlazi dosta rano, 98. valjda, 9. iz Sarajeva. On je svakako tu bio nekako
najtalentovaniji, ajde da kažem, i najproduktivniji. Ali se tu pojavljuju ove bitne žene koje tu scenu nose, jel? To je Maja Bajević koja se vraća iz Pariza jer tu vidi u stvari da ima mogućnosti da realizuje te svoje beskrajno talentovana i pametna žena. Danica Dakić koja živi u Nemačkoj, ona dolazi isto u Sarajevo da uradi, jel? Svoj rad. Tu je Gordana Galić-Anđelić, tu je Alma Suljević, tu je, dakle, to su, i tu je Šejla Kamerić, kao najmlađa, ona je imala 19 godina kad smo krenule da radimo. I ta prva generacija žena je jako bitna za tu novu scenu, to je potpuno nova scena, naravno, koja se desila i što je jako dobro, jer ta generacija koja je nastupila sa SCCA, oni nisu imali nikakvu vezu sa onim što se pre rata dešavalo u Sarajevu, tako da nije imalo na šta da se referiraju, nego su radili, a tokom rata, i tu sad kreće i ta naša videoprodukcija, tokom rata ovi što su u gradu imaju i ove VHS kamerice, nekoliko njih, i oni stalno snimaju nešto, jer misle da im je to zadnji dan, jer ne znaju da će sutra biti živi i to. I onda smo i to, jer je to tema bila deo te naše prve godišnje izložbe, Meeting Point, u starom delu Čaršije. Drugi deo je bio da smo mi taj home video skupili, to što su oni snimali i radili tokom rata, i da onda montaža je bila na 2 video rekordera, znaš, tu se seklo i pravila montaža, to je cirkus bio, to je Šobini čuveni video radovi, i onda je tu isto taj veliki interes za video, jer se artikulisao naprosto. A se ja rekla, ok, sad idemo, ovo je javni prostor, jedna stvar, druga stvar je ta videoprodukcija koja prerasta posle sa probom u filmsku produkciju, i onda kupujemo jedan kompjuter u to vreme koji je imao i za tu neku videomontažu, kao moglo se nešto izmontirati na tome. I mi s tim jednim kompjuterom, to nam je bio produkcijski početak, s jednim kompjuterom, dobro, to se još na VHS-u snimalo još, dobro, posle se prešlo na ove savremenije, ali se taj deo paralelno razvija sa ovim umetničkim. Negde do 2000-te, kad Soros zatvara taj čitav budget line, tih centara za savremenu umetnost, i onda imamo godinu, 2 dana, neki prelazni period, nešto smo dobijali tek toliko da preživimo, ali smo morali biznis planove da dostavimo, da se vidi ko će to dobiti, to nešto, još godinu, 2 dana. Uglavnom, to sam bila jako ponosna, jer je Amra Bakšić, koja vodi sad i probu, naravno, i čitavu tu produkciju, nas dve smo napravile biznis plan same, a bio je i neki biznis centar u Sarajevu, to je Lagumdžija vodio, i ne znam, neki ozbiljni na ekonomskom fakultetu, i mi molili za neke konsultacije, oni nisu imali vremena i ne znam šta. Pošaljemo mi taj biznis plan, ispo najbolji, naš Amrin i moj biznis plan kod Sorosa, koje je sve to istina, moram da kažem, Najer i on čitali. Uglavnom, tako je završena priča sa Sorosom, dakle više nema
prelazimo na ovo projektno finansiranje. Imamo još, dobijamo Kulturstiftung des Bundes, nemačka fondacija za kulturu, dobijamo veliki projekat koji je trajao 3 godine, na koji sam jako ponosna, to je dekonstrukcija spomenika i to se radi 3 godine, rade se i druge stvari, a u međuvremenu Amra razvija ovaj drugi deo koji počinje nekakve koprodukcije, da smišlja sa, ne znam, komšijama i dobro, i Jasmila Žbanić je napravila svoju malu producentsku kuću i tako javljaju se te male producentske nezavisne kuće. Međutim, Amra i ova moja ekipa, ovaj Enes Zlatar Bure, zvani moj prvi u centru, i to je se razvilo i oni su, koliko čujem, produkcijski nekakav number one tamo u Bosni, u Sarajevu svakako, i ovaj deo nije mogao da preživi, likovni, osim ovoga što sam, Zvono o kome sam pričala, taj konkurs za mladog umetnika i ti odlasci onda u Njujork i to mi je bilo stalo da opstane, da ipak ljudi mogu, jel da. I onda tu kroz to Zvono se ja razvila direktnu saradnju sa Banja Lukom, što isto bilo i u svakom smislu, i umetničkom i političkom, jako produktivno, jer se mi ove izložbe finalista Zvona radimo u Muzeju savremene u Banja Luci i to ide ta saradnja Banja Luka direktno, i to mimo, jer nisu podržavali ni Federacija ni Republika Srpska, na što mislim, šta vi sad to imate da radite zajedno. Međutim, to se razvila ta saradnja.